Deca su odrasle. Vreme je da promeniš rečnik. Ako imaš decu u srednjoj školi su još stariji, nemoj da ih zoveš deco ili dete. Činjenica, oni će uvek biti tvoja deca. Međutim, oni su mladi ljudi, devojke i mladići i objektivno više nisu deca. Reči su važne. Kad svom sinu od 30 godina kažeš dete, nesvesno ga spuštaš na mlađi uzrast i pokrećeš u njemu bunt ili zavisnost od tebe. I kad pred nekim drugim ili u sebi svoju ćerku zoveš dete, još uvek ne priznaješ da je odrasla osoba i da ima odgovornost za svoj život i odluke koje donosi. Takav rečnik njima otežava sazrevanje i odvajanje od tvoje suknje, a tebi otežava prihvatanje realnosti. Da li si svesna da su tvoja deca odrasla? Napiši u komentaru šta misliš.